U čast stogodišnjice rođenja Dušana Radovića i obeležavanja 75 godina postojanja Dečijeg odeljenja Narodne biblioteke u Nišu raspisan je likovni i literalni konkurs na temu Deca vole čudne priče, avanturi i junaki iz knjiga. Ovo je 21. međunarodni konkurs koji organizuje Niška biblioteka. Svi učenici su praktično rangirani u dve kategorije. Prva kategorija to su učenici od prvog do četvrtog razreda, a drugu kategoriju predstavljaju deca od petog do osmog razreda. Obezbedili smo da bi stvar bila što bolja i što bolje organizovana i na jednom višem, da tako kažem, nivou i vrlo iskusan žiri koji će žirirati radove. Najpre da kažem da je konkurs objavljen i na web portalu biblioteke i na našoj Facebook strani. Biće i u medijima, štampanim i elektronskim. Evo i vi ste pokazali interesovanje, ja se Dare zahvaljujem. Tako da će do 7. marta radovi pristizati na adresu Narodne biblioteke Niške. To je međunarodni konkurs. Mi svake godine imamo nagrađenu decu iz Crne Gore, Bosne, to je ta naša velika bivša Jugoslavija i očigledno je da veliko interesovanje postoji susednih zemalja kada je ovaj konkurs u pitanju. Do 28. marta svi rezultati konkursa biće dostupni na sajtu Niške biblioteke. U žiriranju književnih radova Miloša Petkovića, našeg više ne tako mladog, a pogotovo po svojim plodonosnim delima velikog niškog pisca. A što se tiče likovnih radova, tu se nalazi Zvonimir Kostić Palanski, tako da se nadamo da će žiri raditi i da će imati težak posao. Bibliotečki fond namenjen deci prvi put u istoriji Narodne biblioteke Stevan Sremac izdvojen je kao zaseban 18. septembra 1947. godine formiranjem pionirskog odeljenja. Od tada je ovo odeljenje menjalo nekoliko puta i naziv i adrese. Od 1991. se nalazi u zgradi na Sinđelićevom trgu broj 2.